Pozdrav svima i dobrodošli u prvu emisiju mog podcasta. Današnji gost nam je Aleksa Jovanović. On će se sada predstaviti da nam kaže malo više o njemu. Tako da, Aleksa, hvala ti što si došao. Ćao, Miomire, drago mi je. Kao član mog programa moram da te ispuštujem i da dođem na ovaj podcast. Prvi podcast podržavam, svaka čast, podržavam snimanje, podržavam izbacivanje kontenta, tako da tu sam, brate, da pričamo malo, da popričamo o biznisu, o zdravlju, o bilo čemu, od koja god pitanja da si spremio, što god su ljudi hteli da vide, možemo da popričamo i da, kako se zove, edukujemo malo ljude, tako da to ti je to, slušam. E, ovako, brate, možeš malo prvo da se predstaviš, da nam kažeš nešto više o sebi, šta radiš, čime se baviš, tako dalje. Mogu, brate. Ja sam Aleksa Jovanović, dolazim iz Beograda, imam 22 godine, bavim se online marketingom i prodajom već 4 godine. Trenutno imam par, sve u sklopu jednog biznisa. Trenutno vodim jedan biznis koji se zove Get Clients Online. Get Clients Online se sastoji, imam nekoliko ofera koje radim tu. Glavni ofer mi je skaliram brendove ljudima, znači pomažem ljudima da naprave dal personalni brend ili brend od biznisa koji rade online, znači bukvalno da rade ovo što ja radim, da se snimaju i tako dalje. I takođe imam svoj coaching program gde učim početnike veštine online marketinga, izvini, koje oni mogu da iskoriste da pokrenu svoj online marketing biznis, da dođu do svojih klijenata koji će da ih plaćaju negde između 500 do 5000 eura mesečno po klijentu i da na taj način zarade novac za sebe. Tako da to su dve stvari koje radim u sklopu Get Clients Online programa, također radim i neke uslužno otvaranje firme za članove i tako dalje, to je sve nešto što je više sa strane. Tako kažem, glavni ofer mi je, znači imam skaliranje brendova i imam coaching program sve u sklopu tog Get Clients Online biznisa koji sam pokrenuo pre neke 2 godine skoro, tako da to je to. Da, sad ti si rekao da si bio u Ameriku i da si igrao košarku, sad šta je to bilo što te je natjeralo, ti kažeš da prestajem da igram košarku i počinjem online biznis. Da, znači ja sam, ceo život sam trenirao košarku, hteo sam da budem košarka, što mi je bila glavna stvar. Glavna stvar koja me je naterala da prekinem, znači otišao sam u Ameriku, igrao sam tamo košarku, imao sam solidnu karijeru, znači igrao sam tamo u srednjoj školi 2 godine, otišao sam na fakultet 2 godine, ja sam bio ubeđen da ću ja da igram u NBA-u i da ću ja da budem zvezda, tako, košarkaška. Međutim, kako se zove, kad sam došao na koleđ, ja sam to već vidio u krajem srednje škole, da ja možda nisam toliko dobar kao što sam mislio da jesam i da jednostavno moja karijera ne ide tim putem kojim bi ja hteo da ona ide. I onda jednostavno kad sam došao na koleđ, ne mogu ni da kažem, znači igrači su bili bolji od mene, ali nije ni to bio glavni razlog mog prestajanja. Glavni razlog mog prestajanja je bio to što sam, jednostavno nisam imao priliku. I nisam imao priliku, ne kažem da je trener kriv, ne kažem da je bilo ko kriv, vjerojatno sam ja najviše kriv od svega. Jednostavno mogao sam da nađem možda neku drugu sredinu, da probam da se prebacim. Jednostavno bio sam tamo u nekoj zoni komfora i nije mi to uopšte ni padalo na pamet. Tako da, jednostavno, taj put košarkaški nije išao tim putem koji sam ja zamislio, jednostavno nisam imao priliku, nisam igrao, niti me COVID-u, niti bilo šta, i vidio sam da je moj život je krenuo da ide nizbrdo. Kada je život krenuo da ide nizbrdo, malo sam počeo iskreno da paničim, hteo sam im šta da radim, izgubio sam se, jer jednostavno ceo život imam taj cilj, košarka, to je to, i onda kad sam vidio da od toga nema ništa, nekako sam se izgubio, nisam znao šta ću sa sobom, dok nisam odlučio da treba da napravim svoj financijski put i da izvedim svoj život onako kako meni odgovara i da budem sam svoj čovjek, jer je zapravo to ono što sam jurio sve vreme, znači sve vreme sam jurio da, kako se zove, imam taj neki, da budem svoj čovjek, a ne da budem košarkaš, kad sam posle analizirao svoje misli, tako da to je to. Mene zanima, kad si ti odlučio da, sad ja hoću da pokrenem svoju coaching grupu, to je Get Clients Online? Ja sam zarađivao, recimo, znači ja sam krenuo sa online biznesom pre neke 3-4 godine i ja sam radio, znači ja sam ušao, prvo sam kupio sam kurs za online zaradu, to je program, coaching program, kao što ja sad prodajem moj, ja sam kupio od nekog drugog
od neke druge osobe coaching program, krenuo sam da radim. I kako je rasla, kako je prolazilo vreme, znači išlo mi je dobro, znači krenuo sam, naravno, na početku svaki start je težak, znači jednostavno trebalo mi je nekih 6-7 mjeseci da dovedem to na neke, skoro 9 mjeseci mi je trebalo, između 6. i 9. mjeseca sam došao do te neke konstantne zarade, da sam mogao da prestanem da igram košarku, da sam se ispisao s fakulteta i da sam počeo da full time radim social media marketing, ali upoznao sam se tu s mojim bivšim partnerom, zove se Justin Saunders. Radio sam prvo za njega sales, a onda smo zajedno pokrenuli biznis koji smo skalirali na preko 2 miliona prometa za godinu i nešto dana. Tako da to, kroz to upoznavanje sa njim, ja sam primetio snagu personalnih brendova i dosta smo radili sa coaching, dosta smo radili sa ljudima koji su u toj coaching niši, znači radili smo sa dosta coacheva. Primetio sam da su coaching programi također jedan jako skalabilan biznis model koji može da se vodi i uvek mi nekako u glavi, nije ni coaching program to što me najviše privuklo, najviše što me privuklo je to je taj personalni branding, odnosno snimanje i tako dalje. To je nešto što je mene uvijek zanimalo da radim, iskreno. I nekako video sam sebe u tome jer sam vidio da svi naši klijenti to radi, da zarađuju milione online. I smo mi zarađivali milione online radeći to kroz Justinov personalni brand, sve što smo radili je bilo kroz Justinov personalni brand. Znači on se snimao, on je bio lice tog biznisa, tog brenda i tako dalje. Ja sam htio da budem lice mog biznisa i mog brenda. Ja sam na Balkanu video priliku za to. Niko na Balkanu nije radio SMMA, odnosno social media marketing agenciju. Niko nije radio coaching program, za to, izvinjavam se, dosta ljudi ima dosta marketing agencija koje se jednostavno nisu u ovom mom fazonu. To je bio neki razlog, to je glavni razlog coaching programa. Posle kad sam se osjetio dovoljno kompetentno da učim druge ljude, znači ja kad sam došao u Srbiju iz Amerike, dosta ljudi me pitalo čime se baviš, jer su vidjeli da mi posao ide dobro, i onda sam ja odlučio da krenem da snimam ili tako i da eksponiram, i kad sam sklopio sve te kockice, onda je to sve skalirano na sljedeći nivo, a sa Justinom sam prekinuo partnerstvo baš pre neka 3, skoro 4 mjeseca sam prekinuo to partnerstvo, otišao sam skroz solo, radio sam sa njim skoro preko 2 godine, prekinuli smo partnerstvo skroz imali smo dobar finish, znači niko nije ništa ljut, niti bilo šta, jednostavno idem solo, hoću da radim sam i to je to. Kad smo već kod Get Clients online grupe, pa možeš da nam kažeš šta si planirao za budućnost? Što se tiče budućnosti programa, planiram da se držim ovoga što sada radim jer funkcioniše dobro. Znači ono što sam naučio je kada radiš nešto što dobro funkcioniše, nema potrebe da to menjaš. Dobro mi ide coaching grupa za početnike, dobro mi ide iskaliranje brendova, tako da ne planiram da menjam bukvalno ništa. Držat ću se toga i plan mi je, meni je neki cilj. Imam, hteo bih da dovedem grupu na neke 3000 članova aktivnih do kraja godine, to mi je neki cilj, što tiče početničke grupe, tako da to je nešto što gađam. Što tiče privatne grupe za skaliranje brendova, voleo bih da imam nekih 100 aktivnih klijenata također do kraja godine, tako da to su neki ciljevi. Da li si možda, kad si pošto već imaš Get Clients online grupu neko vrijeme, jesi imao nekad neku situaciju gdje ti je neko rekao da mu vratiš novac ili da mu se ne sviđa ili tako nešto? Naprimjer, ja kao član, meni mogu reći da je super grupa, znaš, meni je super, naučio sam, imam klijente i sve. Da, imao sam jednu situaciju, imao sam zapravo dve situacije kad sam vratio novac. Jedna situacija je kad je jedan momak koji je ušao, baš je on bio neprijatan, bezobrazan, i nije čak, mislim, mi smo do sada imali preko 5000 članova u grupi, tako da rekao bih da 2 od 5000 je poprilično dobar broj, ali znači imao sam momka koji je bio jako bezobrazan, neprijatan, i ja kad neko uđe u moj program, ja mogu da vidim tačno koliko je on lekcija pogledao i koliko je kursa prešao. Ja sam vidio da on nije prešao ništa, bukvalno ništa. Ja mu kažem, molim te, pređi kurs, jer to je poenta programa. On je odbijao da ga prođe, onda sam ga samo izbacio i refundirao. I imao sam još jednog momka koji je imao neki svoj clothing brand, kog sam refundirao. On je
On je imao, znači, on je ušao, mi smo se čuli pre toga, on, je ušao, on je rekao da ga zanimaju reklame, nije hteo da radi ovaj personal brand za svoj clothing brand, znači nije hteo da snima, bilo šta, hteo da radi samo reklame, ja sam mu rekao, on mi je rekao da reklame već zna, ja sam mu rekao da su reklame obišljene za početnike, da bi ih oni razumeli, on je ušao u program, ja sam mu rekao imat ćeš najveće benefite iz grupe, iz live poziva, kad budeš pustio kampanje možemo da se čujemo tako i da prođemo celu svoju kampanju. Međutim, on je ušao u program i pogledao lekcije za reklame i vratno se nešto razočarao, on me pitao da mu dam refund, ja sam mu samo vratio novac jer nisam hteo uopšte da se bakćem sa tim, nisam imao vremena niti želje, tako da to je neka priča s tim. E sad, ja znam, s obzirom da si ubacio live pozive u grupu i još neke stvari se dodao, ti si bio rekao neđe prije da ćeš da podigneš sine Get Clients online grupe. Sad, je li dalje to planiraš u budućnosti ili da mijenjaš nešto? Ili? Ja sam već podizao cene Get Clients online programa, međutim, kad sam podigao cene, ja imam, znači, također ja dosta klijenata za moj brand scaling dobijem kroz program, također ja zapošljavam ljudi iz programa, otvaram im firme, znači ja dosta novca pravim kad ljudi uđu u taj program, tako da ja sam podigao cenu i znatno se smanjio. Ja sam očekio da će se smanjiti količina ljudi koja će da uđe u program, ali nisam očekio da će se toliko smanjiti. Znači, smanjila se količina ljudi koja ulazi u program. Jednostavno, meni veći benefit imam trenutno da imam više ljudi u grupi po ovoj ceni od 150 eura za taj coaching program, nego da ih imam manje. Tako da, cena programa će ostati ista za sada. S obzirom da si radio sa Justinom, ja sam nekoliko puta pisao sa njim, i sad me zanima kako da neko od nas koji imamo biznis dođe do nekog takvog, da kažem, uspješnog momka ili čovjeka da možemo da radimo sa njim, da se skaliramo, na primjer, kao što si ti, na neku zaradu od, ne znam, 5-6 hiljada, možda i 10 mjesečno. Ja sam zaradio više od 10 hiljada eura mjesečno sa Justinom, ali znači, glavna stvar kako doći do te prilike, znači, je biti konstantan, jer dosta ljudi, znači, meni je cilj kroz cijel taj program da ja pomognem ljudima da svako od nas, da svako od vas dođe do takve jedne saradnje kao što sam ja imao sa Justinom. Znači, jednostavno, jako je bitno biti konstantan. Znači, ta prilika ti neće pasti sa nebo sigurno odmah. Možda hoće, nekim ljudima se posrećilo, većini ljudi neće. Znači, jednostavno je potrebno da prođe jedna određena količina vremena, određena količina vremena da ti radiš, da se upoznaješ sa ljudima, da uočiš tu pravu priliku, da bi ti naleteo na nju. Jel tako? Znači, meni je trebalo 6 do 9 mjeseci, kažem, imali smo članova koji su bukvalno u prvih mjesec, dva naleteli na takvu priliku, to su rijetki slučajevi. Uglavnom će trebati do 12 mjeseci da se dođe do takve prilike konstantnim radom, znači konstantnim pričanjem sa ljudima, konstantnim outreachom klijenata, konstantnim radom na tvom biznisu, konstantnim skaliranjem, konstantnim svim. Tek tada ćeš, kada završiš to sve, ćeš da ćeš uspjeti da naletiš na takvu priliku. S obzirom da si sad ja upravo rekao da si zarađivao i preko 10.000 dolara mjesečno sa Justinom, kako su tvoji roditelji reagovali na to? Moji roditelji su, znači ja sam prvi put, ja sam moja roditelja obavještavao šta se dešava sve u toku tog nekog procesa. Nisam govorio baš sve detalje jer svi znamo kakvi roditelji mogu da budu, ali jako često sam ih obaveštavao što se dešava, zatvorio sam klijenta, platio me klijent i tako dalje i tako dalje. Znači ja kad sam došao u Srbiju, ja sam tada već bez Justina zarađivao 5 do 10 hiljada eura mesečno od moje social media marketing agencije. Znači bez Justina. Posle kad sam ušao u posao s Justinom, tu sam uz to imao još i prihode sa njim, ja sam posle tu marketing agenciju ugasio, jel tako? Ali znači imao sam već dobre prilive i bez Justina. Znači ja sam obaveštavao moje roditelje o tome, oni naravno kad sam tek došao, ja sam već prekinuo košarku dok sam bio u Americi, prekinuo sam fakultet, prekinuo sam posao koji sam tada radio, znači jednostavno, a ja sam sve prekinuo, nisam im mnogo pričao, ja sam potrebno da im sve kažem kad dođem, jel tako? Znači ja sam došao, već sam imao pare, već sam nekako izgradio svoj biznis, izgradio sam malo i sebe kao ličnost. Imao sam mnogo više samopouzdanja da im to kažem u lice, nego da preko telefona pokušavam da rešim bilo šta. Jednostavno došao sam kući i rekao sam, ovakva je situacija, ovoliko zarađujem, tako je i to je to. Ja nemam, znači to je put kojim ja hoću da idem, odabrao sam, znam šta radim, osjećam se kompetentno, imam samopouzdanja i jednostavno to je to. Znači nisam prekinuo
fakultet, nisam prekinuo košarku da bi blejao i da ne bi radio ništa, nego sam prekinuo jer sam dobio drugu priliku gde mogu da izgradim život kakav ja hoću da izgradim. Radio si podcast sa Miroljubom i njemu, kad si radio s njim, rekao si da radiš 10 do 12 sati, ako se ne varam, je li tako dnevno? Tako je. E sad, jel planiraš možda to malo da smanjiš, da malo uživaš u tome čemu imaš, da malo, da kažemo, stopiraš, odeš neko putovanje, sad ne znam koliko često putuješ i tako to, da malo uživaš sad trenutno? Da, pazi, mislim, ja sam prošle godine išao na 11 putovanja, znači bukvalno sam jednom mesečno išao na putovanje. Ja sam napravio sebi život koji meni odgovara, znači meni je okej da ja radim 10 do 12 sati dnevno. Meni je okej da ja ustanem i distanem. Znači, jednostavno, ja sam napravio sebi život i rutinu koja meni odgovara u svakom trenutku. Naravno, imam periode, mislim da se život jako često deli na periode. Imaš periode kada si jednostavno više fokusiran na rast biznisa i imaš periode kada si više fokusiran na uživanje u životu. Ali opet, taskovi koje ja odrađujem u toku dana, govorim gde mi je glava. Daću ti primer. Februar, znači prošli mesec, je bio moj najbolji mesec ikada po zaradi. I moja glava je bila u poslu 24/7, bukvalno. Ja sada, kada je mart, meni je glava više, znači išao sam i na skijanje, izlazim više nego što sam iskreno izlazio, znači evo, baš sam, sinoć sam izašao, prošle nedelje sam izašao bukvalno 3 puta, je tako, znači izlazim dosta, izlazim s prijateljima do kasno, tako, znači nekako i uživam u životu, ali opet taskujem, znači ja kad se probudim sledeće, znači ja sam sinoć izašao, došao sam kući u 2, 3, 4 ujutru, ne mogu se setim tačno, ja sam opet ustao u isto vreme kada inače ustajem, otišao sam na trening i završio sam sve stvari koje imam da završim, sa naravno manjim mentalnim fokusom jer sam umoran, jel tako, ali opet sam odradio iste stvari, s tim što je jednostavno da kažem, protraćio tu energiju sinoć na nešto drugo, ali tako? Tako da, mislim da i dalje je, jednostavno imaš različite periode u životu, ali ako napraviš sebi lifestyle koji tebi odgovara i život koji tebi odgovara, nije ti teško da radiš. Znači, meni nije problem da ja radim 10-12 sati i da moje slobodno, jer ja mogu da radim mnogo manje, ali ću zaraditi i da uživam u životu i da živim poprilično dobar život, ali ću zaraditi i manje para. Ja hoću da zaradim više para, imam slobodnog vremena, zašto ne bi moje slobodno vreme iskoristio da uradim nešto korisno, zašto bi iskoristio moje slobodno vreme da uradim nešto glupo, kao što je izlazak, na primjer, razumiješ? Znači, govorim sad, ovaj mesec je takav, sledeći mesec neće biti takav, znači sledeći mesec sam već isplanirao strategiju da budem u poslu, znači ja ne želim da provodim svoje slobodno vreme radeći nešto što ne unapređuje moj život na bolje, tako, na nečemu što ne unapređuje moj život. Vidi, dosta ljudi kaže da je SMMA propao, tako, sad da je kompeticija velika, sad mene zanima što ti misliš o tome, pošto ti evo radiš to već neko vrijeme dugo, i Justin i svi vi, tako da, što ti misliš o tome? Da, mislim da ljudi koji to pričaju nemaju pojma šta pričaju, gde god ima novca bit će konkurencije. Znači, to je jednostavno tako je kako je. Znači, kad ljudi vide priliku, hoće da svako uzme deo kolača, tako da to što ima konkurencije je zapravo dobar znak. Dosta ljudi, kao što sam rekao, misle to radi milion ljudi, to radi milion ljudi koji nemaju pojma šta radi i koji odustanu nakon 2 meseca. I koji svi šalju iste poruke, svi se ponašaju isto i niko nema nikakvu autentičnost iza toga što radi. Tako da, da je social media marketing mrtav, ja sad ne bi živeo život koji živim. Znači ja sve, sav novac koji imam i sve što radim, sve što sam zaradio je kroz social media marketing. Tako da to je to. Uopšte nije mrtvo, ljudi koji to pričaju uopšte nisu kompetentni da to pričaju. Ti si snimao jedan podcast sa Miroljubom, to je, ja da znam, to ti je jedini podcast, ili tako? Ono, tvoje lični da znam. Da, ja rekao bi da mi je to jedini podcast, snimao sam par intervjua onako sa članovima, ali nisam snimao podcast, da. Da, sad, ja sam ga evo lično pogledao 2-3 puta, sad zanima me, planiraš li da nastaviš s podcastima ili se fokusiraš na neke druge stvari? Definitivno hoću da nastavim sa podcastima. Problem kod podcasta je što je potrebno mnogo više organizacije nego što ljudi misle da treba. Treba se organizuje studio, mikrofon i tako dalje, znači jednostavno mora da se sve spremi, sredi
i tako da mora da se pronađe gost, mora, znači to je bukvalno jedan cijel dan koji izgubiš. Ja nisam još uvijek dao sebi luksuza da uradim tako nešto, radije bih proveo cijel moj dan radeći nešto što mi, jer podcast je više nešto što radiš za tvoj brand, to nije nešto od čega ćeš ti odmah iste sekunde da zaradiš novac. Trenutno sam, znači kao što sam rekao, u februaru sam baš bio u punom gasu, u martu sam radio svaki dan naravno kao i uvek, ali sam nekako mentalno manje prisutan kada je zarada u pitanju, iako sam imao sam sada poprilično solidan mjesec, manje nego februar, što me iskreno malo pogodilo, ali znači, da skratim priču, znači hoću da se trenutno fokusiram, pogotovo i sad u aprilu, na stvari koje mi direktno donose novac sada, a ako bude situacija da snimim podcast sa nekim, kao što mi je naletala situacija sa Miroljubom, ja ću ga snimiti. Mene zanima, evo ulično neko moje pitanje, jeste koje je najbolje vrijeme da mi zaposlimo nekoga? Da neko radi za nas ili sa nama ili nije bitno, uglavnom samo da koje je najbolje vrijeme da mi zaposlimo neku osobu? Najbolje vrijeme da zaposliš neku osobu je kad imaš toliko posla da više ne možeš sam da ga izdržiš. I da zaposliš osobu na poziciju koju si ti već sam prešao, tako da da bi ti mogao da imaš neki SOP, odnosno sistem iza celog tog zapošljavanja. Znači ne možeš samo, dosta ljudi samo na slepo zapošljava ljude, što na kraju nikad ne bude efektivno. Znači ne možeš da uzmeš i da zaposliš neku osobu i da misliš da će ona da uradi dobar posao ako ti sam već nisi proverio i napravio neki sistem iza svega toga. Znači to je kao kad bi ja sada uzeo, ja sam pravio te greške stalno jer sam uvijek pre rano zapošljavao, znači ne možeš, ja sam uzimao i zapošljavao sam ljude da rade outreach za mene, da rade sales, tako da rade neke stvari koje ja nisam volio da radim, a nisam im napravio dobar SOP i za taj sistem koji oni treba da prate. Također ja sam krenuo sa drop servicing biznis modelom, znači to je biznis model kada ti uzmeš, recimo nađeš neki biznis kojem je potrebna neka digitalna usluga i onda zaposliš nekoga da odradi to umjesto tebe. Konkretno ja sam pronašao jednog čovjeka iz Australije koji je organizovao neki koncert i ja sam zaposlio momka sa Upworka, naplatio sam to tom čovjeku, ne znam ja, $1,000, a ovog sam platio $250 da završi uslugu i ja sam uzeo $750 profita. S tim što sam zaposlio osobu koja nije bila dovoljno kompetentna, ali tako, i onda je klijent me napustio posle mjesec dana, umjesto da sam ga imao svaki mjesec da me plaća. Zato što nisam znao da zaposlim pravu osobu. Sad za kraj imamo neka pitanja od ljudi iz svoje grupe i neka pitanja ovamo koje sam ja našao iz druge jedne grupe. Tako da, prvo pitanje bi bilo, koje je po tebi najbolja metoda outreacha i šta misliš o cold callingu? Znači, najbolja outreach metoda ne postoji. Svaka outreach metoda funkcioniše u zavisnosti od toga s kojim klijentom radimo. Znači, ako radimo sa ljudima koji provode vreme na Instagramu, najbolje da im se javimo na Instagramu. Ako radimo sa ljudima koji su jako zauzeti i jednostavno ne provjeravaju svoje društvene mreže, najbolje bi bilo da ih zovemo. Tako, znači ako možemo da nabavimo broj telefona, tako da sve radi, samo zavisi od toga s kim radimo. Evo, na primjer, sam slao jedno 100 poruka, do jedno 120 poruka dnevno na Instagram. I ja sam možda dobio 2-3 odgovora, od kojih je jedan zainteresovan, ali na kraj na poziv kaže ili neki izgovor, ne mogu da se pojavim ili tako nešto. Sad, je li to znači da je moja poruka bila loša, to je kad sam počinjao da radim, ili jednostavno Instagram, je li to do mene ili do čega to može biti onda? Pa, ako si poslao samo 100 poruka, to jednostavno nije dovoljna poruka. Ne, mislio sam na 100 poruka je bilo oko dnevno. Pa koliko dana? Je prošli mjesec. Znači mjesec dana? Da. Znači poslao si 3000 poruka i zakazao si koliko poziva? Dnevno sam dobio oko 3 odgovora, tako da koliko to ispada, 90, oko 15 poziva možda. Pa da, to zvuči kao da je problem do tvoje prodaje. Znači zvuči kao da je problem do tvoje prodaje, vjerojatno zato što ako si ti imao 15 kolova, ti bi realno trebao da imaš neki, znači, zato što ti si zapravo imao dobre rezultate. Ako si ti poslao 3000 poruka, zakazao si 15 poziva, to je poprilično dobro. Znači ti si za mjesec dana imao 15 prilika da zatvoriš deal kao totalni početnik. Ti kao totalni početnik bi trebao da imaš od 15 poziva nekih 10 do 20% closing rate. Koliko je 20% od 15? Ja mislim da je to možda 3-4 dijela.
Znači ti si realno trebao da zatvoriš 3 deala od tih mislim da 20% 5. Da, znači ti si trebao da zatvoriš 3 deala od tih 15 poziva. Ako nisi to uradio, to je zato što je tvoj sales loš. Znači tvoja prodaja je loša. Znači imaš problem s komunikacijom i sa zatvaranjem dilova, tako da to je nešto na čemu trebaš da poradiš na osnovu tih brojeva. Znači bukvalno tako samo gledaš brojeve i na osnovu tih brojeva donosiš logične odluke. Ok, ako sam imao toliko poziva, treba da imam 20% closing rate, zašto ga nisam imao, daj da snimim poziv, daj da ga analiziram, daj da vidim šta mogu bolje. Drugo pitanje je isto iz tvoje grupe i glasi šta misli o životu na selu i šta vam više voli, selu ili grad? Ja više volim grad. Ja ne bih mogao da živim na selu, ne volim da živim na selu i ja volim čist vazduh, ja volim da odem negde sa strane van grada i volim to, ali ja sam gradsko dete, rodio sam se u gradu i volim da živim u gradu. Znači, volim da imam sve tu, da mi je blizu, tu su mi prijatelji, ako hoću da izađem mogu, ako ne. Znači, ja mislim čak kad bi ja otišao u selo, znači ja ovde niti izlazim, sad rekao sam ovim Mare da sam izlazio, ali ja niti izlazim toliko često zato što imam opciju. Volim da imam opciju, mogu da izađem ako hoću, ako neću, ne moram. I to je to, ili mogu da idem da radim nešto ako hoću, ako neću, ne moram. Znači jednostavno, kad imam te opcije, mnogo su manje šanse da ja izaberem pogrešnu stvar, nego kad nemam nikakve opcije, onda mi se baš traži ono što nemamo. Tako. Sad, još jedno pitanje iz tvoje grupe je bilo, poređenje cena Amerika protiv Srbije. Znači, namirnice, druge stvari, kako se kaže, kirija i tako dalje. A, poređenje, pa da, zavisi kako gde, znači Amerika je ogromna država, ako poredimo Ameriku sa, ako poredimo Beograd sa Kansasom, cene su u Beogradu vjerojatno i skuplje nego u Kansasu, ali ako poredimo Beograd sa Majamijem, onda je Majami znači 3-4 puta skuplji od Beograda, je tako, tako da, ali konkretno jako su slične cene, ja iskreno, mislim ne bi da zvučim kao smećar, ali ja iskreno cene ni ne gledam specijalno kad su te namirnice u pitanju i ok, renta za stan, da ja nikad u Americi nisam rentao stan, tako da ne znam niko kako se cene tu kreću, mislim da su slične, mislim da su sigurno su veće, ja mislim možda 40, 30, 40, 50% nego u Beogradu, kad je Miami, na primjer, u pitanju, ali znači jednostavno ja za te sitne stvari ne gledam cenu, znači jednostavno ne gledam, jedno zato i ne znam iskreno koliko to nešto košta, znači jednostavno nemam pojma. I sad zadnje pitanje je koliko treba izdvojiti para na mjesečnom nivou da bi se imao neki skroman život u Americi? Za skroman život u Americi možda 3000 euro mesečno. Tako, 3000 euro mesečno je skroman život. I to recimo... A šta misliš koliko bi trebalo se izdvojiti za Srbiju i za, da kažemo, Balkanski region, koliko je para dovoljno za neki skroman mjesečno ono da se zarađuje? Da, pa pazi, opet zavisi gde živiš, znači, ali ja ne znam zašto bi bilo ko uopšte gledao skroman život. Ja skroman život, mislim, poštujem to, ali skroman život, ako hoćeš baš skroman život, ti možeš da živiš i za 200-300 euro, bukvalno mesečno, ali ako hoćeš da živiš lepo, treba ti 3 do 5000 euro mesečno, znači u Beogradu. 3 do 5000 euro mesečno živiš dobro baš. Tako da, tako se otprilike kreću cene, znači ja ne znam, mislim da je, svako može da se snađe sa bilo kojom količinom novca, ali nekih 3 do 5000 euro mesečno je nešto što bi ja ciljao. Tako da, to bi bilo to od ovoga podcasta. Aleksa, tebi hvala za to što si prihvatio da učestvuješ u njemu. Mi posle ovoga imamo još jedan segment, tako da ostanite uz video, to je uz podcast. I Aleksa, tvoji će naravno Instagram i tvoj Instagram i grupa će vam biti u opisu, da možete se pridružiti naravno. Tebi Aleks opet hvala što si učestvovao, nadam se da ćemo vidjeti neka poboljšanja u grupi i u tvom samom kontentu u budućnosti. Tako je, brate, hvala ti mnogo. I ovo je zadnji segment našeg podcasta, biće naravno, nakon svakog podcasta biće ovaj segment gdje čitamo malo Biblije. Ovo je knjiga sa najjačom informacijom, to je Sveto pismo. Ovo Sveto pismo ćete imati u linku ispod da kupite, ako si iz Srbije, imaćete broj telefona da kupite ako si iz Crne Gore ili neke druge države. Ovo Sveto pismo ili ti Bibliju preporučuje Mirljivo Petrović, novi savremeni prevod, tako da možemo da počnemo. Čitat ćemo prvu knjigu Mojsijevu. E sad, ja neću da idem u detalje da objašnjavam šta neki stihovi znače. Ako to želite da gledate, imate Mirljivove komentare Biblije da slušate.
stavit ću link i njih naravno u opisu, tako da ja ću samo rađitam, vi ako ćete slušajte, tako da možemo da počnemo. U početku stvori Bog nebese i zemlju. Zemlja je bila prazna i pusta, i nad površinom vodenog bezdana prostirala se tama, a Božji duh delovao je nad površinom voda. I Bog reče, neka bude svjetlost, i nastala je svjetlost. Bog je vidio da je svjetlost dobra, i Bog je razdvojio svjetlost od tame. Bog je svjetlost nazvao dan, a tamu nazvao noć. I bilo je veče, i bilo je jutro, dan jedan. Zatim Bog reče, neka bude nebeski svod između voda, i neka se razdvoje vode od voda. Tada je Bog načinio nebeski svod i razdvojio vode koje treba da budu ispod svoda od voda koje treba da budu iznad svode. I bilo je tako. Bog je nebeski svod nazvao nebo, i bilo je veče i bilo je jutro. Dan drugi. Drugi dan, naravno, piše, ovo sve radi stičemo, ono što mislim, ja bolim briga, realno. Dobro, realno ovo je dobro. Dobro ideja, realno nije najbolje za podcast dok se ja malo oslobodim ovako da pričam, dok ja nisam ja perfektan. Ja samo radim pametne stvari. Zatim Bog reče, neka se vode ispod nebesa sakupe na jedno mjesto i neka se pokaže kopno. I bilo je tako. Bog je kopno nazvao zemljom, a sakupljene vode nazvao je morem. I Bog je vidio da je to dobro. Zatim Bog reče, neka iz zemlje nikne trava, bilje koje nosi sjeme, plodno drveće koje po svojim vrstama na zemlji rađa plod u kome je njegovo seme. I bilo je tako. Zemlja je pustila iz sebe travu, bilje koje nosi sjeme po svojim vrstama i drveće koje rađa plod u kome je seme po njegovim vrstama. I Bog je vidio da je to dobro. I bilo je veče i bilo je jutro, dan treći. Zatim Bog reče, neka na nebeskom svodu budu izvori svjetlosti da dijele dan od noći i da služe kao znakovi za posebna vremena, dane i godine. Neka svjetle na nebeskom svodu i obasjavaju zemlju. I bilo je tako. Bog je načinio dva velika izvora svjetlosti, veći da upravlja danom i manje da upravlja noći, a uz to i zvijezde. Tako ih je Bog postavio na nebeski svod da obasjaju zemlju i da upravljaju danom i noći i da dijele svjetlost od tame. I Bog je vidio da je to dobro. I bilo je veče i bilo je jutro, dan četvrti. Zatim Bog reče, neka u vodama provre i mnoštvo živih bića i neka letića stvorenja lete nad zemljom po nebeskom svodu. Tada je Bog stvorio velike morske životinje i sve žive duše što se miču, koje su provrele u vodama po svojim vrstama i sva krilata stvorenja po svojim vrstama. I Bog je vidio da je to dobro. Tada ih je Bog blagoslovio riječima, budite plodni i množite se, i načinite i napunite vode u morima, i neka se stvorenja koje lete namnože na zemlji. Zatim Bog reče, neka zemlja pusti iz sebe žive duše po svojim vrstama, stoku, druge životinje što se miču i divlje životinje, zemaljske po svojim vrstama. I bilo je tako. I Bog je načinio divlje životinje zemaljske po njihovim vrstama, stoku po njihovim vrstama i sve druge životinje što se miču na zemlji po njihovim vrstama. I Bog je vidio da je to dobro. Zatim Bog reče, hajde da načinimo čovjeka po svom obličju, sličnog nama, i neka vlada nad morskim ribama, nad stvorenjima koje lete na nebu, nad stokom, nad svom zemljom i nad svim drugim živim bićima što se miču po zemlji. Tada je Bog stvorio čovjeka po svom obličju, stvorio ga je po Božijem obličju. Zatim ih je Bog blagoslovio i rekao im, rađajte se i množite, napunite zemlju i vladajte njom, i budite za gospodari nad morskim ribama i stvorenjima koje lete na nebu i nad svim stvorenjima što se miču po zemlji. Zatim Bog reče, evo dajem vam sve bilje koje nosi sjeme po svoj zemlji i sve drveće s plodovima u kojima je sjeme. Neka vam to bude za hranu, a svim divljim životinjama zemaljskim i svim stvorenjima koja lete po nebesima i svim živim dušama što se miču po zemlji, dao sam hranu, svo zeleno bilje. I bilo je tako. Posle toga, Bog je pogledao sve što je načinio i bilo je veoma dobro. I bilo je veče i bilo je jutro. Dan šesti. To bi bilo to je druga segmenta. Naravno, Bibliju možete da kupite, opet kažem, u opisu videa. Imat ćete komentare Biblije od Mirjivo Petrovića, isto naravno ako ćete da ga slušate dok čitate Bibliju. Tako da, hvala vam što ste gledali, pišite koga želite vidite sljedećeg kao gosta, tako da vidimo se u sljedećoj emisiji, pozdrav!